šta god da Aranđelovčanima i široj okolini zatreba, a da ne znaju gde bi mogli da pronađu, upute se u autocentar Pavlović, gde kažu ima svega od igle do lokomotive. Sa nama je Branko Stefanović. Šta najčešće traže ljudi u ovom periodu godine? Pa u ovom periodu sezona je letnja, tako da ide ovo letnji program. Od papuča koje su 150-200 dinara, muških majica 300, šorceva 300 dinara, ženskih majica 200-300 dinara, ima i skupljih, ali uglavnom ide to. Balat ide kao što ide, pošto ga ima dosta, stvarno veliki izbor. Garderobe veliki izbor, farmerice, trenerke, donji delovi, bermude, uglavnom to trenutno ide. Ono što je takođe prepoznatljivo za ovu radnju jesu alati i mali kućni aparati. Šta se traži i šta vi nudite i šta preporučujete kupcima? Pa od alata uglavnom imamo sve. Uglavnom i za sitne majstore, za krupne majstore, znači električne alate, kompresore, gedore, uglavnom sav alat koji, aparate za varenje, bušilice, hilti, amerikaneri, brusilice, od kućnih aparata ima skoro sve. Od miksera, pegli, usisivača i sve su cene u suštini povoljne za svaki džep. Upravo je to ono zbog čega ovu radnju niko nikad nije zatekao praznu. Kolika je gužva trenutno? Pa trenutno je, s obzirom na ovu situaciju, je malo smanjeno nego obično, ali uglavnom je gužva onako s vremena na vreme, od perioda do perioda, jutri malo manje, onda oko podneva opet malo manje, ali između toga je uvek ima kupaca. Uvek ima kupaca i uvek ima robe. Da li ste imali problema za vreme vanrednog stanja u nabavci robe? Pa jesmo, u to vreme, onaj prvi period je bilo malo teže, u stvari ne malo teže, nego skoro da nismo ni mogli da nabavimo robu, ni da nam stiže, jer ni carina nije radila, nisu davali ništa od toga. A smo imali nekih zaliha, tako da smo se u suštini provukli da se ne oseti mnogo. Da li se snabdevanje sada normalizovalo? Sad se normalizovalo, sad rade carine, rade sve, tako da nam stiže roba skoro jednom nedeljno otprilike. I naravno da se osvrnemo malo na COVID, možemo da zapazimo da su kupci savesni, svi nose maske. Uglavnom jesu, i ko nije ima kod nas i maska, tako da smo i to obezbedili, rukavice ima kod nas, tako da ne mogu da budu iznenađeni.